Ali malo se skinu. A? Se skinu. Bugar. Ma bio je Bog tebo i za... Je Bog te Bog. Da se on popravio kod ovoga je. Ali... Da Bog te jebo. Mogo je prošla nije. Do zada jedan čekajte, nemojte svi napred bježati. Boga sjela. Ja sam rekao. Ne to radite, vidiš šta? Dobro je, dobro je. Nemojte vikati. Faul. Nemoj se dirati. Nemojte. Se koncentrirate. Poslije komunikirati. Aha, to je. Dobro je to sve. I dobro je to sve. Faul je bio dobro. Hoće veli da s tim će svima njih plaći. Skautima. Kak je mogao iz Nedeljanca taj Rog otići u Splita, nije došao niti. Ne, taj Volim. Rog se kreće iz Nedeljanca, selo Prevaraždina. Evo ga, evo ga, evo ga! Gol! Bravo, dečki! Ne, za njim skroz do kraja. Damo na onaj bek. Damo, ulazi Damo! Dobra, Bravo, lopta. bravo, korner! Dobro je, Dražene, bravo. Ima Bogu! Nema gola, je. Bravo, bravo! Bravo! Dečki, on je gledao Rodrigueza kak je zabio za Real. Bravo, Matija. Ovo je sve bolji. Ovo je bolji. Bravo, Roma. Roma izgubila Napoli. Juventus je pobjedio. Sam! Deri! Onda su se oni dva uvatili. To! Vidi! Tu je Isus, mate, kako ode tamo. Stupi dio glave. A kako ode baš? Edo! Edo! Ja razumijem da se Đok smije kako je luk lazi. Gore lopta, red! bravo, bravo. Pero, pomozi, Pero! A dobro, jedino je bilo to je prečito. Evo! Vidimo će biti što nema, ja ovdje ne. To će biti Pero. Dobra, dobra je. Lažan, Milan! Leđa. Bravo, Matija. Red majster, Boga mi. Ali ovdje, Matija, probaj, ja govorim, ide Draže! Boga majster. Ide odmah! Ja se nadam da će poslije polovu, ne budu nabacivali ništa od toga. Bravo, golmane. Dobio, u Brežovcu centar gol ne možete. U Brežovcu centar gol dobio.
Sad gol! Idemo sunce, sudac. Ajde. Da, sad je ovo faul, već. Jebot! A bolje nije. Tuđa jebote, ovo metar si na loptu. Oni su nekom turniru igra za nas, stave 2 iz kornera. Ali ono, baš nabit iz kornera, ali kaže gol. Bal bijeli! On je mislim tamo negdje za obranu. Konta, daj loptu, šta driblaš u kurac? Da, još ono, Pa da. mogu baciti na Sašu jevu. Ne bi baš to tamo, tamo znamo kad je šta. Saša je opet. Ima Fatin, kroz Kastina. I ime je Previnula ga je gadno. Prebrzo, da. Čekat loptu! Ne vidi loptu. Ništa on je na jednu stranu, nije pokrio na jednu stranu. Pa ništa on nije pokrio, i stoji na sredini. Ajde, počni igrat već jednom, ajde! Napić, izađi! Opa, Anta, prodaj. Opa, Anta, faul na tebi. Barni, ideš Barni, gol zabi! Druga! Eta! Pa, u krilu. United 0-0. Kog protiv Kuka 4-1 u poluvremenu. Ovo je imao Kukala na vodu. Koje sam posjećao. Ma nije ovo. To se voda su u vrtiću. Može! Čudo da se tu Leđa! Kud ideš unazad? Kud nazad? Svuda. Trifimović, nema tu šta gleda kako. Evo ga! Aj, ovo je gol, man. Si snimio? Čekamo tvoj gol čekamo. Tvoj bar, jel bar bet? On je običan. Ajde, dobro. Igraj, ne pričaj s publikom, igraj. Šut.
Ne vremo puknuti, treba trenirati. Treba imati trbuški zid dobar da bi mogao puknuti loptu. Odi, Marko! Odi, guri ga! Još Luka, bravo majstore, još! Još! Tako, Da, čulo se. Ti ulazi! da nije vikomu. Trebao si igrat. Prije si trebao igrat loptu, čovječe. Još! Vani! Op, uzmi! Dobro je, nije, dobro je. Bon! Da, sam ko... Ajde, Matija, Zahradska! Evo je, sad ideš na tu loptu, tvoja je! Odi! I čekanje! Njegovom čekanju! Glavi Božuka 2 metra. Slišni obalan. Šta bi trebalo da je 0-0? Šta bi sad trebalo? Pa gurni špicom jebale, maš mater. Ej! Drugu igraj, na pamet! Drugu na pamet! Nemoj! Evo je Bagi, evo je! Idi. Koliko ide, idi do kraja. Vidimo sad kad jedan otvoren. Ne mogu vjerovati. Sad ga izbaci! Pukni je! Nazad! Jako je Danko. Bravo, Ante. Bravo Luka. Na 5 metara je stajao, gdje ti stojiš? A? A šta ma? Sve je poskočilo. Evo ga. Ne dva sad, pa isto. Tu gdje je jedan.